Ćao društvo, ovdje je Tehnosvet. Danas odpakujemo dvije pošiljkice koje smo dobili. Ne znam tačno šta je ovo. Bike cushion. Da vidimo šta je. Nešto za bicikl sam ja naručivao. Sve da vidim šta je ovo. Aha, znam šta je. Ovo je nama stiglo sa prodavnice GRBS. Ovo je za sedište. Da budi mekano da sedim na biciklu. Znači, ovako se stavlja na sedište i onda ima kao neka vrsta silikona unutra. I to se zategne, ima svetleću trakicu ovdje. Ovako to izgleda. Zanimljiva stvarčica, vidjet ćemo kako to stvarno, da diše sedište i da ne bode ovako kako je inače moje sedište dosta čvrsto, pa ću ne vidim kako funkcioniš. Ovo je za bajs, sa strane stavljamo to, imamo još jednu veliku pošiljku, ovo je pokrivač za bajs, ovo sigurno znam, sad ćete vidim